Ne, Biljan, ide ulazim. Kako je ovo koji... Ajmo, skupi! Tako je, Dušane, bravo, Dušane! Evo ga, Đole, druga strana, e! Šta ti, Aki? Druga strana, Aki! E, već se sve. Ljuk se jedno red. Da, izbija loptu nikovo i ja ti odu reku. Može lopta! Ajmo, faul, ajmo, ajmo, uzima loptu, ajde brže! Ajmo, brže, malo, daj loptu! Ajmo, svema, daj, tu i tri metra pored. Ajmo, ostani gore, ostani gore! Čušće! Pazi druga, pazi druga! Sreće ne da bi tamo loču. Ajmo, izađi, izađi, Ana, izađi! Ajmo, izađi, trzo na njega, mora jedan da izađe! Ti Uroše, ti Uroše, ti Uroše! Ajmo izađite malo, ajmo izađi! Ajmo Terzo, ajmo Terzo, ajmo Terzo, ajmo priđi Mato, Mato! Priđi štoperu vamo! Tako, ajmo, ajmo! Usko, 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 bravo Đole! Lepše Đole! Gledaj Čila, gledaj Čila! Ajmo Čila, brži si, ajmo jače u njega! Ajde! Bravo, bre! Tako je, bre! Ajde, baš ti ću!
Ama ugoj ronitru, mislim za grem. Bravo, Čić, ajde! Ajmo, nastavi, ajmo, nastavi! Ajde, još jedan, ali ovo... Kako je dao Čić ovo? Trenero je, zdanje nas, mi da za vre. Gola, Lukiću. Vamo, naša polovina, uzi marker. Ejde, uzmi njima marker, ne mogu da budu bez markera, vratit će ih sudija. Ajmo, ko da prvi put, ko ste ispod tiče izaš. Ajmo, brzajte se. Ajmo, skup! Bravo, Paci, bravo, Paci! Kreni se, kreni se odmah, kreni se odmah, pazi, dolazi! Ne, nemoj, nemoj trzo, nemoj juriti! Ako je Čića krenuo, onda i ti, ma to, onda svi krećemo! Ajmo naša, ajmo naša! Evo je! Ušla, ajmo u noge lopta, ajmo u noge! Izađi, izađi gore, pomeri, pomeri zadnja linija! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo, Terzo! Ti! Bok, boši koridor, ajmo, ajmo, Peco! Ajmo nazad, iza lopte! Beži Mato, beži Mato, pomeri Mato! Skupi Uroše, skupi Uroše! Skupi Uroše, skupi desetku tu! A sad izađi, sad izađi! 29-ka! Prestavla, tako je, to je naša! Ništa, ništa, mirno, lajko, mirno! Tako je, gole, bravo! Evo, evo je naš, evo je naš, evo je jedan! Iskoč, Vlako. Nemoj. Nemoj, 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 Vlako. Nemoj, Vlako. Pošto. Dobra! Peco, centriraj, Peco! Uroše! Vrati nazad, Uroše! Skoč, Vlako. Još, još! Ajde, ulaz, ide, priđi, Pavle! Dobro. Ajde nazad, ej! Evo, evo je naša, naša! Prekid, može prekid, može prekid! Dobro! Preuzmi, udari je, Pavle, skoči, Pavle!
na glavi ti lopta, skoči bre! Je, bot! Vidite, ima zvijest. Ja ostane. Atrenar, ja ostane. Može! Ali zađi, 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 ajmo Dušane! Evo, do kraja, greš! Gdje sad može? To. Još, Mato! Sam, dobro, bravo, djeje! Djeje, pozicionirajte se, je! To je fancy komačka prsa. Znam. Između peterca i penala, ali mekana. Da putuje malo. Pazi na ovo se! Dobra. Ajmo! Ajde, korner, ajde! Ajmo brže, Zuko! Ajmo! Ne, ja se prestam. Pazi igre, Teno! Baci! Tu moj papučo budi. Leva noga! Zataj! Muri, čuješ malo na pre! Niš, udarite! Sam! Nije! Centriraj, brat! Dobro! Dobro, Dušane! Muri, ču! Još po pre! Ajmo malo bliže, napadi Terzo, moraš bliže, Terzo! Majko, Bog! Nazad! Može prati! Prati druga, čine! Bravo, Lajko, prve! Može druga!
Bez ruku, Čile, ne treba nam tu faul, ej! Čile! Udalji se, Čile! Ajmo izađi, ajmo izađi! Ajde, aj gim. Skupio Guero. Evo je naš, evo naš, evo Nitra sad ušao. Tako, tako, pas. Ajmo, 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 ne znači, izađi, izađi, napadni. Nemoj, nemoj, pusti, pusti, brat. Ajmo u pritisku, ajmo u pritisak gore, ajmo u pritisak, ajmo, Mato.
Ti, Aguero! Iš! Altine! Ajde, ajde! Uco, se vidi, kuše! Tako, sleka! Ostri pas, ostri pas! Jaš, Peco, jaš! Pazi, druga! Ajmo, Zariću! Zariću, Filipe! Koji je minut? Šefe, koji je minut? 22. Nema. Še? Kupat. Popi i vrati se vam. Vrći nam i njima da su već puno. Povrati ovdje s vama. Te brade sam ja. Bravo Aleksandre. Bravo Aki. Ajmo Alex. Tamo je puno. Pite delegata. Šefe, gdje je onaj lekar? Tamo. Šta je bilo ti? Javi se doktoru. Ajmo Pero! Ja, Čaco! Ti ima to, nasloni, lagano! I Lajko, što si daleko od njega, Lajko! Sam! Jesu to Lukićevi papuče? To su moje. Ajde tamo. Ajde, dodaj, jesi. E, Jaca, brže razmišljaj! Ajde tamo, dobro. Jaco, veš nazad, Lajko! Jaco, stavi ga sam si, Jaco! Još te mi da. Nazad, čile! Jaco, pa sam si dušo, javimo se, sam! Gazi, Čičo! Ej, di bro, ne možemo Čiči strči jednom, pa onda 15 puta. Tako je dao gol, da isto još 3 puta dao bi im još 3 gola. To, le! Terze, daj mi te papuče tam. Koliko me žuljaju, hvala. Pazi, ide duga, pazi duga! Uliku se! Stani više malo! Ajmo priđi, vezi, mi pre, ajmo priđi! A ne sa kod, otvorimo samo stranu. Hvala se mi sve. Meni siđi, meni siđi! Hvala se mi to. Ajmo!
Pazite, peco, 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 krenite, peco! Kornera, nisi mogao bolje da je podiš. Vajko, izbi loptu malo prije. Izbi loptu na glavu, ovako, izbi loptu glavu. Vajko, udari i napravi kontru nama. Ja rekao. Ude nama za to. Bo. Malo prije bila niska da se lepše ukajte glavu. Ja vidim Vajko, maš ću loptu. Vajko, trup, Vajko je cimno prešte loptu, a prešte se pete centrije. On je u prazno došao i cimno i kako vraća glavu, on je pokupio tako loptu. Ja ti učin. Dobar pas, daj za prema. Prosto. Bez faula! Popo mi čuvaj. Evo, braniti! Go, Niko, Čile! Bravo, Nikola! Ja. Snapa za lice, malo pre. Ne ode, a? Ne. Uvižite ovaj led. Ajmo gore, ajmo gore, ajmo gore! Izađi! Izađi, Čićo! Još malo, ajde! Ovo moja pačica. Sad treba ovdje ga piti. Priđi, priđi, priđi. Sad napadi sve, ne u nogu! Priđi! Skupite pa izađete, skupite pa izađete! Ostaće pauza za vodu, nema vode nigde. Bila je pauza. Bila je pauza za vodu, nema. Ima još 15 minuta. A ovo izme, ja rekao što je sve svija pauza. Ajde, Nikola. Ajmo u zoni smo, ajmo zale, gujemo, ajmo u zoni smo! Ne idati iz mogo! Ajmo! Sam igrače! Šta je ovo sam igrač, to je na 16 metara, bre, moguće ovo. Realno, bre, ovo ljudi. Nemoj više mazati terza, smrdi, molim. Nemoj smrdi, skole noće, ajmo ga gledati. Ajmo, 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 kreni se, kreni se, ajmo, ajmo! Kako pogreši? Nije niko vidio. Samo da ne prijemo gol. Ne postane ne reći, samo da ne prijemo. Ić sigurno. Jeste sad, me da je ušao, da bi ušao terza. Ne da ovo što bi ja morao se. Moro, ono možeš kulturno onako da mu kažeš da isprošava, to je kulturno. Kome? Pa ono što si rekao, to je okej. Okay. Onaj mi kola... Ono što si mu ode, što si okrenuo, što si mi rekao, šta se okrećeš? Ne, nego priča nešto taki ovaj sedmica. Ne, dole malo pre ja prebacim loptu, on kaže jebe mi ti mamicu. Ovdje ovaj sa sedmica dali gol, meni isto nešto dobacuje. Da, evo ti za ovo nešto, ja rekao. Pa ne, nego ja držim tamo... Pa mama, idu, nego bliže! Ajmo, Zare, ušao si Zare skoro, ajmo Zare skoro! Da, pa pišem ti za to malo pre, znaš, pa nisam te oduhvatim loptu, on meni kaže... Ja mislio da je za ono što se prebacio. Ne, on meni kaže, ja mogu do sutra. Ja rekao, ajde vidim. Leđa dobijaš! Ti ću isprve! A upijem, a kuka! Sreća, pa je brz! Mata! Leva! Leva, šutni! Bože, Čića u budanku. Ono, ko Lajko! Vrati Lajko, vrati, dvojica su gore ostala, vrati Lajko!
Jače! Ja sam ovo distrošim jedu. Nazad! Nazad! Pameta pao! Bravo, Zaro! Bravo, Zaro! Bravo, Zaro! E, Lukiću! Pa napravi ti pao, bre! Amet. Da je Lukić napravio, ne bi bio kata. Tako je, tako. Da je Lukić napravio? Pa da je Lukić. Lukiću, napravi ti tamo i nema kartona ovdje, ti čvršće damo! Kome? Kome je Atrić? Ja pravam gol. Ja pravam gol. Uleć, pa čim ću ja. Ja skidam jednu kutu, ja sam Atrić. Evo, nema da grašiš! Trebaco! Žuti karton. Bravo, Atrić! Bravo, Atrić! Ovo je treba puna pera, puna pera. Golmanija ovdje već se raspalio, da. Samo da pogledaj. Sigurno. Ti si lud, pet se raspalio. Možeš, Petra! Možeš? Ja šta kad se sjetim. Sam čak pet vikenda za redno, pet se treba prečku spora. Sad ti se onda prate. E, pratite odbijenu, pratite odbijenu! Aco! Priđi tamo. Pogodi, Petso! Sad čekaj mene, pa ćemo. Dobro, bravo, Peco, evo nazad, Peco! Ovdje, pokli mati, pokli mati! Pamći ću beži, mora baba da se da kaže, morate sjesti. Nemoj. Ko je rekao? Od delega, rekao. Bravo, kaže da morate. Jači! Žuti karton. Daj mi crven, jaj molim. Ajde, Mato, Mato, izdrži još malo, ajde. Ajde, daj mi crven, šta se stisu. Joj, da ga dobijem. Je uradio? O, suvo nešto zari, zara, dopravim u bloku. Ajde Nikola! Ajmo kreni se, ajmo kreni se, ajmo Zare, priđi Zare! Paul je vrati se. Nezer, Nezer! Nije to. Ajmo nazad, ajmo nazad, ej! Koga si Ne, Peco, možeš, Peco! To ti vidiš, Peco. Od kada imam to? Nije, to su mišići, samo su mišići. Ali mi se moramo. Ako to, moguće. Ovo ide u bolu, 100%. Bravo, Bumbi! Ajde, bra, Nikola, rok mi je su. Bravo, Filipe! Ide. Gazi, Čile! Ideš, Čile! Ideš! Bravo! Ajde, ajde, ajde! Mitar Kurčina. Ajde! Ajde, Kurčina! Gole, mora! Mirno! Thank you.
Au, brate, ali igramo užas, užas. Užas, ja nijem fantastičan zvuk. Fantastičan. Fantastičan zvuk. Pazi drugu stativu! Sam igra šest! Sam igra šest! Kovač! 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 Pazi druga! Thank you.
ajde! Ja, vidite, prijete, prijete. Idete zapadne, idete, idete, idete.